U Ljubljanskoj mlekari nova znanja ovih dana stiče i Đorđe Tomić, učenik obrazovnog profila prehrambeni tehničar u Pirotskoj mlekarskoj školi. Najinteresantnije je bilo to što su dosta veliki strojevi, to je mašine na koje radimo. Tamo je sve poluautomatski, tako da nas tako da smo hteli da uradimo, uglavnom smo ih pitali, da oni nam objasne. Na kojoj konkretno poziciji ste angažovani u mlekari? Sterilizacija mleka, tamo se steriliše mleko, zatim idemo na pakovanje. Dodaje, tokom stručne prakse znače mu i znanja stečena u školi. Đorđe je jedan od 4 učenika koji su angažovani u mlekari u kojoj se dnevno prerađuje 700 tona mleka. Još 4 đaka je u jednoj od najvećih pekarskih kompanija u Sloveniji. Sa njima je i profesor Saša Rangelov. Ovom samovilnost je od velikog značaja za naše učenike. Oni ovde će unaprediti svoja znanja, naučiti nešto novo, a samim tim i dalje se usavršavati u toj sferi ukoliko izaberu u tom pravcu da nastave svoje školovanje, odnosno da rade u toj sferi. Sve ovo je deo projekta Evropski ukusi u Pirotskom Kačkavalju koji se realizuje kroz program Erasmus+. Škola će biti deo još jednog projekta mobilnosti, prvog takve vrste u Srbiji, pod nazivom Evropska izvrsnost u učenju mlekarstva. Osim ove obrazovne ustanove, u projekat su uključene još 4 institucije i kompanije iz Srbije. Ovih 5 subjekata će formirati centar izvrsnosti u našoj zemlji, gde ćemo sarađivati različite ankete, seminare, stručne tribine, a nakon toga ćemo sva naša iskustva, znanja razmeniti sa 8 zemalja Evropske unije i mi smo, da kažemo, 9. Znači, mi ćemo primati učenike sa strane, najpre iz zemalja Evropske unije, a naši učenici kasnije imati te uzvratne i nastavnici, naravno, uzvratne posete, stručne tribine koje će biti veoma značajne našim nastavnicima. Nosilac projekta je Poljoprivredni fakultet iz Beograda sa kojim Pirotska škola ima dugogodišnju saradnju. Trajaće 4 godine, obuhvata 9 evropskih zemalja, vrednost je oko 4 miliona evra, a finansira ga agencija Tempus. Od 84 prijavljena, ovo je jedan od svega 10 odobrenih projekata.